A sada vam predstavljamo porodicu Blagojević iz Ruskog Krstura nedaleko od Kule. Oni se već generacijama bave proizvodnjom cveća i važe za jedne od najvećih i najboljih cvećara u tom kraju. Zato ukoliko od njih kupite cveće, sigurno nećete pogrešiti. Cveća počeo deda da se bavi još, on je uradio staklenik 85-6. godine, ja mislim, stari nekad, davno. I vi ste sada nastavili, cela porodica je u ovom poslu, ili tako? Pa jeste. Jedno vreme, za vreme rata u Hrvatskoj je bila pauza, nije se radilo cveće, radilo se povrće i onda se nastavilo opet cveće. Zaključili ste da se više isplati proizvodnja cveća nego povrća? Pa ne, sad, to je sad diskutabilno. Nekad nema pravila, nekad je bolje povrće, nekad bolje cveće. I danas na kojoj površini vi proizvodite cveće? Imate i staklenike i plastenike, imate li nešto i na otvorenom? Radimo i na otvorenom, da, a zatvoreno prostor ima oko 3.500 kvadrata. I staklenika i plastenika? Da, staklenik je samo jedan ovaj tu gde se sad nalazimo, a ono ostalo su plastenice. I koje sve vrste cveća imate? Uglavnom radi se sezonsko bilje. Znači, prodaje počinje tu od 8. marta, u martovski program tu dolaze primule ciklame. Završava se sa Božićnom zvezdom u novembru, decembru, kad se završi. Sada u ovom periodu imate 10 vrsta cveća, čini mi se, ili više. Šta je aktuelno trenutno sada pred Novu godinu? Pa sad u prodaju, sad se završila Božićna zvezda, baš pre jedno nedelju dana se prodala, tu je bila. Sad uglavnom nema ništa negde do februara u prodaj, samo se sad radi, sadi neke biljke, sad siju nešto, se rasađuje i tako. I kako ide tržište za cveće iz ovog kraja, ima li kupaca, kakva je cena cveća? Pa kupaca ima, cena je ista već godinama, što nam jeste najveći problem, pošto sav repromaterijal dolazi iz uvoza. Onda naravno vezan za euro i šta ti jedno, šta za sve ostalo. A tržište kod tržište, varira, nekad bude bolja godina, nekad lošija, nekad sve zavisi. Najteže prodati robu. Prodajete ovde u okolini, u Vrbasu, u Kuli ili negde dalje, ili izvozite? Pa prodaje se, ide se na tri pijace, se ide svaki dan, ne izvozi se, ali ima nešto nakupaca što radi i tako, borba za tržište. Koliko košta na pijaci trenutno jedna ciklama, recimo? Pa ja mislim da je to oko 250 dinara, eventualno 300 ako je baš neka lepa. Može to uopšte da se isplati ako kupujete i saksije i mlade biljke dok ih odgajite? Koja bi bila prema vašem mišljenju neka cena realna za jednu saksiju cveća ovakvog? Pa da, znate kako... To je 250 dinara, recimo, ok cena za tu biljku, znači za malo prodajnu cena, ali na nekim biljkama ima više zarade, na nekim biljkama ima manje zarade, ne može da se tako da se računa, na nekim nema ništa, ali ipak ih radimo da čisto da imamo asortimanu da bi bilo lakše prodati ostale biljke. Vaš staklenik se ovde i greje, obično ljudi kažu i misle da se grejanje ne isplati bez obzira na cenu proizvoda kasnije. Da li je i vaše iskustvo tako ili grejanje u zimskom periodu ipak ima neku računicu i smisao? Pa u našem poslu mora da bude toplih objekata, ne može bez grejanja. Nama je tu spašteno, smo na selu u Vojvodini gde ima puno sojne slame na koje koristimo za grejanje i to nam je u principu i najveća prednost naspram konkurencije. Kako vam je konkurencija u ovom kraju uopšte? Pa konkurencija je sve jače i jače svoje godine i svi napreduju. Kakva je tradicija kupovine cveća? Pa kupuje se Božićna zvezda, sad to je dosta novo na ovom tržištu, pošto se ranije ta Božićna zvezda samo uvozila, sad se sve više proizvodi u Srbiji, pa je dostupnija, cene su malo povoljnije. I eto, mi smo završili sad prodaju ovih dana, znači ipak je bila potražen dosta dobro.